Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1140. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Kako smanjiti broj meseci u tovu bikova i ostvariti odlične rezultate? Na koji način jedan porodični pogon za preradu voća i povrća iz okoline Uba već dve decenije uspešno posluje? Da li je država spremna da bolje iskoristi sredstva koja stižu sa IPARD-om 3? Kako se domaći pčelari bore u nefer tržišnim uslovima poslovanja i sa brojnim falsifikatima u marketima? Pre 6 godina naša novinarska ekipa zabeležila je jednu od najgledanijih reportaža o preradi voća i povrća u Srbiji. Rešili smo da se vratimo kod glavnog protagoniste te priče, s jeseni, u vreme kada ima najviše posla. I zato nas je put nedavno ponovo odveo u Banjane. Sada već možemo reći davne 2004. godine. Porodica Nenadović iz Banjana kod Uba rešila je da svoj život učini medenim i uplovi u novu životnu i poslovnu avanturu. Za tamošnje meštane, naš domaćin gospodin Miladin svima je bio poznat kao Miša Uča, jer je u svakoj školi u ovom kraju bio voljeni učitelj. A onda je postao i osnivač Medene reke, porodičnog pogona za preradu voća i povrća, za koji se čulo i mnogo dalje od Tamnave. Ovo mesto je osnovao kralj Dragutin. Zvalo se Medojeva reka. Tu je bilo njegovo veliko lovište, a Medojeva reka je bila zbog ove rečice koja je imala preko 1000 vrba. One su vremenom stradale posle 200 godina, 100 godina, 300 godina, ali su i podmlađivale se. A na njima su bile one vrhuške sa košnicama, sa medom i on je zato Medojeva reka proglasio. Međutim, bilo je dugo da bude Medojeva reka, pa smo mi stavili Medova reka. Znači, to je, praktično smo počeli da radimo prvo sa sirupima, koji su slatki, i sa slatkim programom. Posle smo prešli na zimnicu. Eto, sve jednostavno. I upravo se iz jednostavnosti rađaju najbolje ideje i proizvodi. Kada pratite prirodu, tu nema promašaja, reče nam naš domaćin. Mi ovde u Tamnavi i u Posavini, mi znači obrađujemo Posavinu, Tamnavu, Kolubaru i Pocerinu. To su 4 prostora na kome nema teške industrije, gde su proizvodi, zdravi proizvodi, prilično zdravi, posebno u ovim planinskim predelima i ovde u ovoj ravnici. Tako da najviše se koriste oni proizvodi, baš u našoj proizvodnji, što se tiče slatkog programa, oni koji rastu u slobodnom prirodi, koji se ne pršu. Drenjina, trnjina, divlja kupina, malina, borovnica, razumete? A onaj deo koji se gaji, višnja, jagoda i tako dalje, ovdje ima tih mnogo plantaža. Odavde pa do Cera bezbroj. Možete da birate i kvalitet i ne samo kvalitet, i cenu, i kvalitet, i sve živo. I imamo ljude koji sa nama godinama sarađuju. E, povrće, ja ne znam sad, ja mislim posle dole Leskovačkog kraja i nešto Kraljevačkog, najplodniji kraj za povrće je Tamnava, Upska, Posavina i Mačva. A mi tu svu nabavljamo. Svu izuzev paprike crvene. Paprika crvena se radila u tu susedno mesto Brezovice gde sam ja bio i učitelj. Ali su oni izračunali, pošto su dobri poljoprivrednici, izračunali da to nije tako isplativo. I prešli su na sve druge paprike, a crvenu sad kupujemo u Srebu. Iako su neke stvari očigledno morale u hodu i s godinama da se promene, kvalitet je ostao isti. Ipak, da biste bolje razumeli kako se ova poslovna medena priča razvijala, vraćamo se na početak. Onda kada je sve bilo podređeno proizvodnji sirupa. Nama se desi to, Srbijanka je, znate i sami, tako je bila situacija propala. Nama dođe tehnolog iz Srbijanke kad smo mi počeli da radimo i mi smo od njega dobili, kako se ono kaže, jedan ozbiljan pravac. Pređite na ono što je oko vas. Tako smo krenuli prvo sa zovom, sa nanom, sa koprivom, sa matičakom, koja se u Srbijanci Valjevo proizvodila od 1950. neke godine, a nikad je bilo nije u srpskom tržištu. Sve je to išlo za Nemačku i za zapadne zemlje.
To iskustvo i dragocene savete naši dragi domaćini Nenadovići su oberučke prihvatili i to je bila njihova zlata vredna ulaznica na veliko tržište. A onda su nastavili da se mudro probijaju do brojnih kupaca. Prvo smo počeli da izlazimo na sajmove. Znači preko Privredne komore Srbije, na sajam etnohrane, pa na sajme festivale zimnice, pa festivali ovoga. I tu se sticalo neko ime o nama. Da mi radimo dobru robu, kvalitetnu robu i nikada nismo imali dovoljno robe. A to je izgleda još više provociralo kupce, da zašto nema i kako sad to. Znači nema, nismo nekad bacili jednu flašu nečega da je stradalo. I mi smo tako i širili. Pa smo bili proširili jedno vreme baš mnogo, pa smo sad smanjili tu proizvodnju. Pre svega nije proizvodnja kad proizvedete 80-100 komada nečega, bolje to ne proizvoditi. Mi smo radili, na primjer, jedini, ne u Srbiji, nego u celoj Balkanu, sirup od gloginje. Gloginja je jedna biljka divlja bez koje se ne radi ni jedan prašak za srce. E, mi smo to radili i to je bila velika potreba. Ali je to, otkupiti od ljudi. Staj koju cenu. On ceo dan kad bere, nabere 3 kilo. Šta da mu platiš? Razumem. I tako da smo ga izbacili, mi za nas skuvamo ponekad. Isto ti je tako i drenjina. Znaš, to ti je mnogo zdrav. Ne bi bila drenjina, kaže zdrav ko dren. To je zdrav proizvod. Mi imamo drenjinu. I sad imamo, uradimo ovako za nekog prijatelja našeg tako. Ima ona i svoj matični broj, ali ne radimo više širu proizvodnju. Kada je Medena reka postala brend koji jasno upućuje na kvalitet, ono najbolje iz prirode, naši domaćini su rešili da se približe Beograđanima i načinili su još jedan jako dobar poslovni potez. Prvo smo krenuli, bili smo na pijacama i to pre svega u Beogradu. Znači Vidikovac, Kalenić i jedno vreme Zemunska pijaca. Tamo smo već stekli neke određene kupce. A onda su ti kupci počeli da se nama javljaju, jer smo mi delili vizit karte. Znali smo da napravimo malo marketing i tako dalje. Tako da smo mi dobijali pozive, treba nam ovo, možemo to, da ćemo, dovećemo. Spojimo 4-5 njih, odvezemo. Nama je Beograd, nije to toliko daleko, 45-50 minuta. I onda se to počelo da širi. Onda smo krenuli u Beogradu u škole. Opština Rakovica, pa škola Banovo Brdo, pekarsko-tehnička trgovačka koja ima, ne znam, ja stoji nešto profesora, evo danas sam dobio ponudu, ponovo da im pošaljemo ponudu. Pa onda škola u Vladimircima, pa u Koceljevi, pa u Šapcu, pa na Ubu, pa u Valjevu, pa redom do. Išli smo do osiguravajućih zavoda, ko nije sve uzimao robu. Pa smo malo smanjili te sindikate na odmrno plaćanje, jer nismo mogli da finansiramo, a dajmo im na 4-5 meseci. I penzionerima, njih nismo izbrisali, ostali su. Neka, ajde, sad smo i mi penzioneri, tad nismo bili. I tako vam kažem, eto, tako je to krenulo i onda je došlo jednog trenutka da se 70% tih ljudi koji su uzimali prebace da kupuju kod nas takozvanu kućnu dostavu, da im mi dostavljamo robu. I to je postao praktično hit pre jedno 5-6 godina i to se samo širi. I mi to ne krijemo, mi to kogod počinje da radi proizvodnju, kažemo morate da se priviknete, da organizujete proizvodnju tako da budete bliži vi kupci nego kupac vama. To je najbitnije. Jer ti kupci u Beogradu, prvo većim gradovima, bave se poslovima gde polovina njih ne može da oslobodi vreme da dođe sad do nas u Banjane ili tu u sledeće selo i ovo, da ide nešto da kupi. Ali ako vi to pomognete da donesete kući, ako to će, pa vidite šta rade ovi momci na motorčićima što rose hranu. Pa to, kad je deca kroz Beograd, svaki treći torbicu na leđima i teraj. To je, znači, u pravom trenutku smo okrenuli na taj deo posla i danas to funkcioniše tokom cele godine. S obzirom na činjenicu da je slatki program bio izuzetno dobro prihvaćen, počelo se i sa pripremom slanog programa. Ajvar je, naravno, favorit među kupcima. Pa nama je ajvar sad postao i problem. Mi, da napomenem, mi smo mogli, ranije ga smo ga proizvodili, ali smo ga imali, na primjer, ostane ga i u januar i februar. Sad to ne može da, retko kad, ne može da dočekamo novu godinu. Evo sad, na primjer, ja sad sa vama pričam, znam šta treba da vozimo, paprike danas, sutra i prekosta vjerojatno neće biti. Mi sutra već više nećemo imati ajvara. Sad ovo što dolazi,
Mi smo već dobili trebovanja za 10 dana što ćemo da proizvedemo. I sad to ćemo sad stalno da vučemo do decembra. I u decembru kad nestane gotovo. Iako se ajvar tako brzo rasproda, prosto nestane, uvek se u Srbiji postavlja pitanje zašto ga prati tolika cena. E pa, evo odgovora. Sad smo krenuli sa 730 na 780, ali tu nemamo neku veliku zaradu. Nemamo neku zaradu koja bi bila zadovoljavajuća za proizvodnju. Ali ne možemo da idemo, ne znam da li ćete me razumeti, ja ne kudim nikoga. Ali vi uđite u bilo koji market u Beogradu, ove markete, vi imate ajvar za 200 dinara. A, na primjer, sad ja da kažem našim jezikom proizvodjačkim, za jednu teglu ajvara, malo je kilogram paprike koja košta 150 dinara. 3 kilograma ti treba, 450. Od čega je napravio taj ajvar od 200 dinara? Razumete? Ambalaža poskupila. Ambalaža, mi smo imali prošle godine muku sa ambalažom što nije niko imao. Paraći ne radi. Radili su samo Šimanovci, uzimali smo mi u Šimanovcu. I Hernandez dole u Paraćinu. Sve ostalo je bilo te. Ako tražite, ako krenete sa ovom teglom, posle 15 dana te tegle više nema jer je bio uvoz iz Ukrajine, Ukrajina počeo rat. Prelazi na drugu. Ako krenete sa ovom flašom, imaju flaše, nismo radili te zatvarače, čekaj da Bugari daju zatvarače i takav je bilo cijela godina. Ove godine je malo bolje, a su cene opet još ponovo rasle. Iako to staklo na tržištu kog smo mi čuli, ne skače. Ne skače čak ni u toj Bugarskoj, ni u Mađarskoj, ni nigde. Kod nas ono stalno ide gore. Sigurni smo da je sada svima jasnije zašto je cena ajvara svake godine sve viša. Iako je tako, kao što reče naš sagovornik, prvi uvek nestane iz ponude. Ali moramo da kažemo da postoji još jedan proizvod koji ga u stopu prati. U pitanju su kiseli krastavčići posebnog intenziteta ukusa. Na jednu poslovnu tajnu kažem, mi radimo krastavčiće kako su se radile nekada, takozvano tvrdo pakovanje. Znači, pakujemo krastavčiće od 5 do 7 cm u krug, sve u krug ovako. To je tvrdo pakovanje. On se ne kreće i on, znači, kako je kiseo posle 3 dana kad izađe iz pasterizacije, tako je kiseo i posle 2 godine. A onaj što šeta, plaći kad ume tako on šeta, on posle 3 mjeseca možete samo da ga date da ga menjate nekom kome treba kiselina, da pojača kiselinu, ništa. E, onaj ne može da stane onoliko koliko piše u propisima. U propisima u teglu 720 grama mora 400 grama da bude proloda. Ne vode, vode možeš imati ko hoćeš. Jasno je da naši domaćini apsolutno ništa ne prepuštaju slučaju. Od najkvalitetnije sirovine prave se vrhunski proizvodi i zato ih tržište već 2 decenije nagrađuje. Ko jednom proba nešto iz njihove bogate palete, ne razmišlja da promeni proizvođača. I to je najbolja reklama za Medenu reku i dokaz da Nenadovići čine pravu stvar. A mi im želimo da nastave da rade sve kao i do sada i da ne skidaju osmeh sa lica koji je njihov zaštitni znak. Tov bikova je posao koji se možda i najviše oslanja na izreku. Vreme je novac. Čini se da je najbitnije u celom poslu kako što ranije stići do potrebne kilaže koju otkupljivači traže, ali opet i kako u celom tom što bržem tovu kategoriju kvalitet ostaviti netaknutu. Stručnjaci iz Poljoprivredne stručne službe Poljosavet iz Loznice u svakom smislu su podrška farmi Zorana Obradovića iz Lipničkog Šora, a rezultat svega je izuzetan dnevni prirast bikova i tov koji traje oko 10 meseci. Čini se da je jedna od najčešćih izreka koja se koristi u opisivanju čoveka iz Srbije. 100 ljudi, 100 ćudi. Svako ima svoje mišljenje i svoj način rada. Naravno, ne treba ni insistirati na uniformnosti i treba podsticati razvijanje kritične misli. Uostalom, što se više iskustava i činjenica čuje, trebalo bi da doprinese i najispravnijem rešenju ili zaključku.
Zato ova reportaža ne treba da služi bilo kome ko se bavi tovom junadi kao sveto pismo, već samo kao smer u kome treba da počnu da razmišljaju i delaju ako žele da dođu do rezultata koje ima farma Zorana Obradovića iz Lipničkog Šora, gde tov bikova traje 10 meseci, a prirast po grlu je od 1,6 do 1,8 kg dnevno. Kvalitet grla prema rečima otkupljivača je takođe na visokom nivou. Ovakvi rezultati nemogući su bez struke, a struka napominje da je prvi korak ka dobrom tovu izbor kvalitetnog grla. Znači, ako je to domaće šareno u tipu simentalca ili simentalac, onda je to simentalac koji je gajen u pravcu ne mlečnosti, nego tovnosti. Jer i to, o tome treba da vodimo računa. Znači, ne stavljamo u to ono što nam dođe pod ruku, ono što nam je jeftino, ono što nam se nudi, nego birano kako bi taj tov bio rentabilniji, a to znači da traje kraće, da je dobar, da daje dobar kvalitet mesa i dobar ranman. I svaki proizvođač koji ima dobar kvalitet svojih proizvoda, ja tvrdim da nema problema sa tržištem i da za njegovu robu se uvek traži. Ishrana životinje je druga izuzetno bitna stavka u tovu, a pravilna kombinacija kabaste i koncentrovane hrane u ovom slučaju izuzetno doprinosi brzom porastu životinja. Preživari su takve živa bića da je njima potrebno i kabasta i koncentrovana hrana. Znači, ovo je više, da kažem, koncentrovani tov nego što je neki polukoncentrovani ili onaj ekstenzivni sa kabastom, više kabaste hrane, jer naravno njima je vreme novac. I ovde tov traje 10 meseci. Ovde su prirasti 1,6 kg, 1,8 kg, zavisi od grupe kakva je došla. Znači, to je ozbiljna proizvodnja i njihov, znači, osnovni obrok je koncentrovani, ali uvek je barem jedno 10 do 20% i kabasta hrana, pa uvek ima sena dovoljno. Ono se daje u nekim manjim količinama, ajde da kažemo 1,5 do 2 kg po grlu, ali ako nema dovoljno sena, ako su teške godine, onda ima slame. A slama je isto tako dobro kabasto hranivo za preživare, jer njihov način varenja to traži. Međutim, tovljači bi na još par stvari trebalo da obrate pažnju kada je u pitanju ishrana stoke. Isto tako, dosta koriste mineralno-vitaminsku hranu. Čim primete da nešto nije u redu, onda veterinar odmah proceni da li je problem to i odmah se reaguje. Ovde se daje na ovoj farmi i aditivi koji deluju na dobro varenje hrane, kao što je recimo soda bikarbona. Mi je često preporučujemo proizvođačima, međutim, ne znam koliko se to uvažava, ali je zaista, ja i preporučujem toplo da je koriste, jer ona nije skupa, a do pola kilograma se daje po grlu, naravno shodno težini i starosti grla, ali ona jako povoljno deluje na proces varenja. Naša sagovornica je istakla da veliki broj stočara poji svoja grla na način koji bikovima ne ide u prilog. Iako mnogi misle da to nije veliki faktor, njeno viđenje je potpuno drugačije. Imamo često problem na farmama koje još uvek koriste pojilice. Mi im ovako preporučujemo da to izbace iz svojih objekata, iz svojih staja i da pređu na napajanje. Ako ništa drugo, to mogu biti neki valovi, neke stare kade. Jer goveče kad pije vodu, ono halapljivo pije vodu, da kažem, i hoće da se, znači, odjedanput napije koliko je potrebno. Ako oni nemaju dovoljne količine vode, onda u tom slučaju oni manje jedu i samim tim je manji prirast. Znači, to je jedna od, eto tako da kažem, nekih sporednih stvari, ali je veoma bitna u svom tom procesu proizvodnje.
Ova farma za stručnjake iz poljosaveta predstavlja jednu od najreprezentativnijih farmi za tov junadi u ovom delu Srbije. Jednostavno, rezultati govore za sebe. Objekti u kojima se drže životinje su dovedene do nivoa da mogu bez problema da podnesu turnus od 100 do 120 bikova koliko farma Bradović ubaci na početku tova. Ne osjeća se amonijak, ne osjeća se ništa zato što je otvoren sistem, što imaju dosta svežeg vazduha. To je uopšte potrebno i za proizvodnju mleka i za proizvodnju mesa. Znači, junadima je potrebno dosta svežeg vazduha, pogotovo na ovoliki broj grla u jednom objektu koji se nalazi. Znači, treba i svetlosti i dosta svežeg vazduha. Jako je bitna činjenica da ova farma ima izuzetno predanog radnika, koji je potpuno stručan i tu u svakom trenutku da proveri u kakvom je stanju svaka životinja ponaosob. Kvalitetan radnik danas je postao retkost i upravo to predstavlja možda i najveći ograničavajući faktor domaćeg agrara. Na sreću, farma Bradović je tu pokrivena i to doprinosi činjenici da, kako smo čuli, bolesti na farmi gotovo i nema. Dalje, ovde imaju veterinarsku zaštitu. Znači, veterinar je njima praktično 24 časa na usluzi. Imaju dobru negu posle transporta i stavljanja grla u tov. To znači rade, baš daju veliki akcenat, veliku pažnju tome i onda nemaju uginuća. Onda nemaju problema, znači, jer čim dođe do zaostajanja u početnim tim fazama tova, onda to posle sve se u završnoj fazi tova odrazi na kvalitet. Da ne bude niko u zabludi, ova farma istina mnogo stvari radi na način kako to i treba da se radi, zaključuje gospođa Vujaklija, ali ima i segmenata u kojima bi mogli da se poprave. Reč je o boljem izđubravanju objekata, a vlasnik farme radi i na poboljšanju u tom segmentu. Uostalom, najveći objekat za to već ima kosinu u jednom delu kako bi se objekti lakše i bolje očistili, ali radit će se još na tom polju. Bilo kako bilo, tov u ovim objektima traje 10 meseci. U odnosu na većinu stočara, to je otprilike 2 meseca brži tov, a to znači i 2 meseca manje hranjenja životinja i raniji početak narednog turnusa. U današnjici, gde vreme predstavlja novac, čini se da je farma Bradović pronašla svoju zlatnu žicu. Avenue, Avenue, spremite se za rekordne prinose. Budućnost u proizvodnji strnih žita. LG Aneri. Avenue, Avenue, spremite se za rekordne prinose. Veliki broj poljoprivrednika uglavnom su sa zevljom okretali glavu godinama na pitanje naših ekipa da li koriste predpristupne fondove Evropske unije. Te je u velikom broju situacija sledio odričan odgovor. Svaki početak i nova stvar donosi brojne probleme, pa je stoga novac koji je bio opredeljen za našu zemlju ostao u velikom delu neiskorišćen. Međutim, novi ciklus IPARD-a je pred nama. Iz države smo dobili uverenje da su se dobro spremili ovaj put. Odvojeno je još više novca za našu zemlju i to je signal svakom farmeru da se što bolje spremi i da u što većoj meri iskoristi ovu pomoć. Kako nam je u nedavnom intervjuu i priznao gospodin Danilo Golubović, savjetnik u Ministarstvu za evropske integracije, prvi ciklus IPARD-a koji nam je bio na raspolaganju nismo iskoristili kako treba. I svi činioci u lancu su zatajili. Država nije bila previše spremna i stručna, ali i poljoprivrednici nisu imali preveliku zainteresovanost za ovaj program, usled komplikovane dokumentacije. Dodao je da je ostala velika žal što su ozbiljna sredstva ostala neiskorišćena. Prva faza je bila 2014-2020. kroz IPAR 2, kada smo imali 175 miliona eura bespovratnih sredstava potencijalnih za investiciju u srpsku poljoprivredu. Naravno, kao i svaki početak, znači, bilo je ne samo u pogledu državne uprave, nego u pogledu korisnika, prvo je bio određeni strah, sumnjičavost, zatim je polako se pregla ta struktura javne uprave u okviru uprave za agrarna plaćanja i to su bile, znači, ono, kažem, ona rodila se beba i bile su poređene muke. Možemo slobodno reći da je već pred kraj ciklusa prvog, znači,
2014-2020. Taj sistem postao daleko uhodaniji, daleko veći broj predmeta je odobren. Poljoprivrednici su bili daleko više zainteresovani, što je dobra stvar, pogotovo za investicije, za opremu i za mehanizaciju, koje treba pomoguće podizanje standarda u poljoprivredi. Tako da možemo sa velikim optimizmom ući u ovaj novi ciklus 2021-2027 IPARD 3, gde ćemo imati daleko značajnija sredstva, besplatnih sredstava u iznosu od 288 miliona eura, što je u stvari doprinos Europske unije, uz doprinos zemlje kandidata i uz doprinos korisnika. Znači, potencijalno ćemo imati oko 580 miliona eura sredstava koje bi trebalo da idu investicije u poljoprivredu Srbije. Ne samo to, nego što se i proširile su sektore, znači u IPARD 3, gde će moći da se koristi ova sredstva, plus i imamo, znači, nove tri mere, gde je vrlo značajna agroekološka mera i organska proizvodnja. Znači, zatim to su sprovođene lokalnih strategija ruralnog razvoja po lider principu i ono što je vrlo bitno, takozvana mera 6, to je lokalna javna infrastruktura gde će biti nosioci lokalne samouprave i gde će omogućiti da ti putevi, objekti, vodovodi, sve ono što treba da omogući više standard na selu i veću zainteresovanost pre svega mladih i žena da ostane na selu, će moći da se realizuje kroz ovu meru. Znači, on je sad u procesu akreditacije. Mi očekujemo, znači, da će prva izmena IPARD 3 biti krajem oktobra usvojena od strane Europske komisije i ako to bude tako, već krajem oktobra bi trebalo da se raspiše prvi poziv za meru 1, što je sjajna vez za naše poljoprivrednike. Na greškama se uči, zato danas sa sigurnošću možemo da kažemo da smo potpuno spremni da program IPARD 3 u potpunosti iskoristimo kako bi poljoprivrednu proizvodnju u našoj zemlji podigli na viši nivo, ističe gospodin Golubović i naglašava da proizvođači ne treba više da budu u strahu da će papirologija biti kamen spoticanja. Njihov odgovor se pre svega da definišu, odnosno prepoznaju šta žele da rade, koji su njihovi planovi proizvodnje. Zadatak države, i to se uspešno radi pre svega kroz poljoprivredne stručne službe i kroz niz, to je ta mera 9, tehnička podrška koja je bila upravo za proklamovanje IPARD, odnosno za sesije, radionice, seminare, reklamni materijal, da bi se naši poljoprivrednici što bolje upoznali sa benefitima IPARD-a. Znači, njihov zadatak je da prepoznaju šta žele da rade, da prepoznaju projekat, da moraju da obezbede sredstva, da isfinansiraju ceo projekat prema što dobije povraća sredstava, s tim što je data mogućnost da ako imaju garanciju banke, adekvatne garancije, da mogu 50% predviđenog povraća dobiti i pre završetka projekta, što je opet dobra stvar i jedna mogućnost koju će nekako ljudi sigurno koristiti. I ono što je bitno, treba da znaju da ono što dobijaju povraćaj i ono što je investicija njihova, ako su to recimo neki objekti, da li ruralni razvoj, da li su investicije u proizvodnju. Znači, 5 godina ne mogu da otuđe, imaće kontrole, što je svakom onko radi legalno deo posla koji radi svaki put. Znači, on mora da ima papire, mora da ima sve ono što je radio adekvatno za pravne različitih inspekcija koje imamo i mimo IPARD-a u Srbiji. Znači, najkraće rečeno, svako ko radi legalno, ne treba se boji IPARD-a, da to su velike mogućnosti, jer imate povraće koji su do 1.100.000 eura povraća na investiciju od 2 miliona, što stvarno, mislim, nema nigde. I da vi već u startu sa takvim besplatnim sredstvima ste se pozicionirali na tržištu da možete malo da se igrate sa cenom vašeg proizvoda kada ga plasirate iz takve investicije. Prethodne nedelje, već tradicionalno tokom jeseni, Beograd je bio najmedenija prestonica Evrope. Na jednom mestu okupili su se brojni pčelari i proizvođači pčelarske opreme. I to je bila prava prilika da porazgovaramo sa njima o sezoni i situaciji na domaćem tržištu kada je ova zlata vredna sirovina u pitanju. Od 4. do 8. oktobra u centru Beograda u Tešmajdanskom parku po 49. put na Međunarodnom sajmu pčelarstva okupili su se brojni vredni pčelari. Da budemo precizni, njih čak 120 i oko 70 izlagača pčelarske opreme. Dobro raspoloženje ni ovoga puta nije izostalo. Na sve strane Beograđani su degustirali med i tražili pravi za sebe i svoju porodicu. A mi smo rešili da upoznamo neke od izlagača. Prvi je gospodin Miroslav Pavlović, koji je na ovu tradicionalnu manifestaciju došao iz sela Brzan u Šumadiji i čija porodica broji 14 članova i svi medeno žive od ovog posla. Bavimo se pčelarstvom od 88. godine. Ovo je porodično pčelarstvo. Moja tri sina i ja
i njihove supruge i moja supruga. Svi se bavimo pčelarstvom. Imamo oko 700 košnica. Naš kraj je specifičan po bagremovoj paši. Tu imamo dobru voćnu pašu u proliće za razvoj. Bagremovu pašu, kada ona prođe, onda idemo na Bešnjaju, to je jedno malo veće brdo kod Kragujevca. Tu budemo na drugi bagrem i ostanemo na livodu. Jedan deo cela vozimo za Frušku goru na Lipi. Onda jedan deo prebacimo na suncokretovu pašu. Tu se lepo pripreme za zimu i u jesen vraćamo kući i lociramo na 4 lokacije tu u okolini svojoj da nam bude bliže zbog gajenja i zbog pregledanja i uzimljavanja pčela i čekamo proleće. Još jedan od izlagača sa višedecenijskim iskustvom u pčelarstvu je naš naredni sagovornik, gospodin Dobrica Radosavljević iz sela Dobrnje kod Petrovca na Mlavi. Pčelarstvu već 35 godina, kako se samostalno, a tradicija je duža nekih još 30 godina. Mislim iz porodice, a lično sam samostalno se bavim 35 godina. Slušajte da vam kažem, naporno jeste sigurno, ali ako pčelu ne volite, onda nemojte da se bavite uopće sa pčelama, da mislite, što kaže jedan moj pokojni prijatelj, digitron pčelari koji god krenuo sa digitronom se bavi pčelarstvom, odustoji. Jer tu računice ne možete, vi ako padi, znači neko kad vas pita koliko imate košnica, pa koji je prosek po košnici, pa odmah to množe, dele, u stvari prosek kad bi se uzimao, onda prosek mora da uzmete minimum na 5 do 10 godina, a pojedinačno ne može da se. Mnogo puta su nam pčelari na terenu zaista govorili da je ljubav glavni pokretač u ovom biznisu. I opet nam je to na Tašmajdanu potvrđeno. Međutim, koliko god da ovi pčelari predano rade, njihov poslovni partner su vremenske prilike. Da li su im ove godine išle na ruku? Svaka paša ponaosobe podbacila, što je retko, najbolje se pokazala Lipova paša. Bagrim je bio oskudan, sreli smo na tri paše, jedva smo malo nešto uspeli da... Bagrima Lipa je bila solidno, na suncokretu su se spremile za zimu, tako da sve u svemu proći ćemo. Pamtite i bolje, ali ove opet ne možemo mnogo da se žalimo. Pa dobro, ovo je jedna ispod prosečna godina, nije baš pogodovala pčelarstvu. U Bagrimu su padale kiše i bile su velike hladnoće. Postoje velike vrućine, tako da ništa nije pčeli odgovaralo. Uprkos svim poteškoćama i zabrnutim pogledima pčelara ka nebu tokom godine, na Tašmajdan nisu došli praznih ruku. Naprotiv. Mislim da je 32. godina sada kako sam ovde. Predstavljamo kao i obično. Imamo dosta sve vrste meda i sve proizvode na bazi trenjih proizvoda i lekovitog bilja. Šta se najviše traži? Šta bi ograđeni to kupuju? Pa isto je to relativno. Neko kupuje samo med, neko traži isključivo mešavine ove za imunitet, imate mešavine za bronhije, za alergije, anemiju, malokrvnost i tako. Imamo suncokretov med u vrlo maloj količini, više to pčele koriste. Dobar je za zimu. Imamo livatski, lipov, bagremov med i od preparata koprivinu semu medu, to je za krvnu sliku, bronhimed sa travama za višene organe. Imate mleč u medu, mleč polen propolis i ovaj najbolji pčelinji proizvod, mleč polen propolis i perga. Jasno je da su posetioci imali veliki izazov pred sobom. Kako se opredeliti za samo nekoliko proizvoda? Sigurni smo da su nakon dužeg većanja pronašli pravu kombinaciju za sebe. A jedan štand je, moramo da priznamo, privlačio najviše pažnje svih.
ni malo slučajno. Za njim se nalazio 10-godišnji pčelar Pavle iz Požarevca, koji sa svojim roditeljima vredno radi i sa ponosom pokazuje šta su to doneli u Beograd. Mi smo rešili da ga upoznamo i od srca delimo razgovor sa njim i njegovim ocem Bojanom. Jel selite pčele ili ste stalno na jednom mestu? Kako to izgleda kod vas? Pa kad je bagre, mi idemo u Žagubicu, Komolje. Kad je lipa, nacionalni park Đerdap, Golubac. Ideš sa tatom? Voze se u kamionu, imamo dva kamiona. Reci mi, kako to izgleda? Se to kreće nešto jako rano ujutru, pošto su vrućine i to. Ispričaj mi, kako izgleda taj vaš dan? Moramo po mraku da idemo, zato što da se zatvore košnice, one uđu unutra, da se zadime i... Znači, ipak jeste neka procedura, pa je da, tako? Da. I kako to tamo, koliko one ostaju uglavnom? Koliko traje paša? Pa, koliko traje paša. To zavisi od vremena, od čega? Pa, kad se završi, na primjer, bagrem, mi ih vratimo tamo, u poljanu kod Požarevca. U vazni pčelin? Da. I šta onda radite? Kako znate da je uspešna sezona? Kako ide to? Pa... Kad nam napune košnice sa medom. Da. Kad bude med. A je li ove godine bilo meda? Kakva je bila sezona, iskreno? Pa, dobro. Dobro, iskreno dobro. Bagrem je bio malo slabije. Da, malo slabije, ali dobro. Šta ste vi nama doneli ovde? Šta prodajete? Bagrem, med u saću, lipa ili vada. Šta se najviše traže? Šta najviše kupuju ljudi ovde? Bagrem. Zašto? Šta kažu? Pa, to je onako kvalitetniji med i... Blag, mogu blag. Svako da ga najviše, da. Najviše ga koriste, mogu deca mala, jer nema maltene uopšte polena u sebi, vrlo malo polena sadrži u sebi. E, to sam htela da pitam, pogodin je za decu, pretpostavljam da ti jedeš, je li tako? Pa da, da. Šta je tvoj omiljeni proizvod? Daj mi ispričaj, baš me interesuje, kao to je preporuka pre svega onda. Pa, sve je dobro. Med, polen i propolis je omiljeni tvoj svako jutro, za imunitet. Da. Jel to znači da si zdrav? Pa da. Znači, med nam doprinosi zdravlju, je li tako? Da. Živi primer, deču koji ne jede ništa od voća. Da. Povrće vrlo slabo, kuvanu hranu vrlo slabo, ali jede med, polen i propolis i nemamo problema sa ničim palovom. Da. To je najbolja reklama, eto, bravo, bravo, dobro da imate rešenje za sve, je tako? Pa. Mislim, tata, koliko on vama pomaže i da li je zaista ovo prava stvar? Da vam kažem nešto iskreno, znači, pomaže nam dosta, recimo, kući, tako sitne stvari, kada cedimo med, znači, tu je donese nam, prinese nam, pa čak i otvara, znači, ramove sa medom i svoju viljušku i otvara. Vaša šuboda ili ne? Pa to... ne, ne. To si prevaziš od ista? Pa da, imao je dva uboda, ali nije bilo ticanja, znači da je već malte neto imun. Već je pčelar, pravi da. Pčelar, je li tako? Da. Je li to znači da ćeš ti da budeš jednog dana pčelar kao tata, je li to ambicija? Pa da, to će mi bude glavni posao. Šta možemo da kažemo, sem neka je sa srećom, dragi Pavle, i neka ti se ispune sve želje. A roditeljima ovog mališana veliko bravo. Prave vrednosti se uče od malih nogu. I kada bi svi tako razmišljali, sigurni smo da se ne bi dešavale situacije kakve nas neretko potresu. Jedna je ljubitelje meda nedavno ozbiljno zabrinula. U pitanju je informacija koja se širila putem medija, a tiče se broja falsifikata u prodaji u marketima. Iskoristili smo ovo okupljanje onih koji zaista skupljaju med da prokomentarišu situaciju i kažu kako se oni bore u takvoj nefer tržišnoj utakmici i održavaju odnos poverenja sa kupcima. Osnova je kvalitet. Oni kad se jednom uveru u kvalitet, oni više me ne pitaju za kvalitet, nego poručuju, dolaze. Normalno, ja svoje radim kako pčela u stvari radi svoje, ja to prosledim do potrošača i onda problema nema. Oni su se uverili u kvalitet i u današnje vreme, pogotovo na tržištu kada se i uvozi sve i svašta i mislim da su potrošači ugroženi isto koliko i mi pčelari. Jer te jeftine cene meda, takozvanog meda što nije med, to upropašćava i potrošača koji plaća neki bonbon sirup ili bilo šta, nazvali su ga medom, a mi i ugrožava cene nama. Naravno da je uvek bolje da građani uzimaju kod svog pčelara pouzdanog, proverenog, nego da uzimaju po marketima.
građani ne razumeju o čemu se ovde radi. Oni misle da je to med, da su to pčelari taj med prodavali. Međutim, pčelari kad prodaju med, nikad se ne uzme med od pčelara da se prethodno ne uradi analiza. Znači, svaki med koji je otkupljen od pčelara, on je pod analizom i otišao je kod otkupljivača ispravan. E, posle šta se dešava, mi to ne znamo. Dok ne budu rekli oni koji znaju šta se dešava, kupujte samo provereno kod svog pčelara. Med je sirovina zlata vredna i neka tako ostane. A zahvaljujući ovoj manifestaciji, nadamo se da Beograđani spremni čekaju hladnije mesece i u ostavama imaju različite proizvode od meda koji će im pomoći u borbi protiv virusa i ostalih sezonskih boljki. Rubrika Vremeplov za kraj epizode i povratak u 2018. godinu. Priča o poslu koji je tada, ali i sada čini se sinonim za strpljenje. A ne kažu za džabe, strpljen spašen, jer uzgoj lešnika i dalje predstavlja posao koji iziskuje minimum 7 godina čekanja na zaradu. Međutim, najbitnije u svemu je da ta zarada na kraju zaista i dođe. Porodica Mauković iz Šida važi za vrsne poznavaoce proizvodnja lešnika, jer su u taj posao ušli pre više od 15 godina, kada se ova voćna vrsta u Srbiji malo gajila. Sada imaju zaista ogromne površine pod ovim koštunjavim voćem, a pod stablašima posađenim još 2002. godine i najgora kiša jedva može da nakvasi zemljište, jer su krošnje velike, guste i međuredno formiraju pravi tunel od granja. Mi u ovom trenutku imamo oko 214 hektara lešnika. I to kako smo ušli, pa to je otac je 2002. godine došao na ideju da posadi lešnike i tako se rodila neka ideja. Video je krupan Enis sortu koja je otprilike oko 4,7 grama, dok su ostale sorte, recimo italijanske Romana, oko 2,2, 3 do 4 grama i bukvalno se na prvi pogled zaljubio da što je mnogo krupnija sorta i tako je počela neka ideja o lešnicima. Kroz literaturu je vidio da se dosta lešnika u to vreme uvozilo, oko 95% lešnika se uvozilo iz Turske i onda je jednostavno tom nekom logikom krenuo da sadi, pa je na taj način razmišljao da će da ima gde da proda svoj proizvod. Proizvodnja lešnika ima dosta prednosti. Prvobitna ulaganja po hektaru nisu prevelika, ni agrotehnika nije preterano zahtevna, ali oni koji žure da zarade, u ovaj biznis nikako ne bi valjalo da ulaze. Kod lešnika je najveći problem u suštini što se mnogo čeka. Recimo na neki ekonomski rod čeka 10 godina, čak nekad i duže, u zavisnosti od dosta faktora. Što se tiče mehanizacije, naravno neophodna je mehanizacija ako hoćete da se radi, da vam se smanji troškovi. Iz mog ugla to je otac bukvalno radio za mene i za brata. Podigao to i počeo ušao u tu priču. Znači, tek druga, da kažem, neka generacija će početi to da eksploatiše i da digne na neki određeni nivo, jel? Proizvodnju. U najstarijem zasadu porodice Mauković, koji se prostire na oko 60 hektara, kombajn prikuplja poslednje opale plodove, pre nego što se pod ovu sezonu podvuče crta. Bez te mašine koja je nabavljena u Italiji, posao sa lešnicima bio bi gotovo nemoguć i svakako neisplativ. Jedan kombajn, sad ovo što smo gledali, Semek 1000, to je proizvodnja italijanska FACMA firma. Znači, on nam zameni pa između 220 i 250 ljudi dnevno. Odvaja lišće, odvaja lešnik koji nije oplođen unutra, izbacuje grane, ajde i uglavnom i kamenje, međutim što ostane od prljavštine ide kasnije u doradni centar, onda se tamo se pere lešnik i odbacuje se sve nečistoće. I dalje onda ide dalje u proces, ide na kalibriranje, na krckanje, na separaciju jezgra od ljuske, posle toga ide na prebiranje, pakovanje. Posao sa lešnicima podrazumeva i nabavku sortirki, sušara i druge opreme, što je takođe veliki trošak, te voćari koji se odluče da podignu zasade pod leskom ne treba da očekuju veliku zaradu.
ako dobro vodite voćnjak, da stvarno se brinete o njemu. Znači neka realna cifra je oko 3 tone, otprilike pričamo u ljusi da bude. To je neka oko 1200-1100-200 kila jezgra. I realna cena je, sad kreće cena oko 500 dinara. To je neka realna cena. Znači to je nekih, ajde da kažemo, oko 500-600 hiljada dinara, zavisnosti od toga koji ćete imati prinos. I realni troškovi, ako hoćete stvarno da radite kako treba, da džubrite i da prehranu radite i sa preradom, znači oni su realni do 200 hiljada dinara. Tako da je realno neka cifra je oko, ajde da kažemo, 300-350 hiljada dinara tek posle 10. godine. Tržišne pozicije proizvođača lešnika dodatno je ugrozila i odluka naše vlade da Turskoj odobri kontingent od 1000 tona bescarinskog uvoza ovog voća na naše tržište. Oni bi voleli da se ta odluka povuče, međutim nadležni će se teško odlučiti na takav korak, budući da bi njime izgubili preferencijale za izvoz naše junetine u Tursku, što je od životne važnosti za oporavak domaćeg stočarstva. Stoga, mnogi voćari svoju tržišnu sudbinu vezuju za kompaniju Ferrero Rocher, koja kupuje 1/4 svetske proizvodnje lešnika, a našim proizvođačima nudi kooperantske ugovore. Međutim, i taj posao je pun tržišnih nepoznanica. Oni nude da prodaju sadnice. Mi smo kupili sadnicu od njih za 70 hektara. Napravili smo ugovore sa njima na 5 godina. Savjetodavne ugovore kojih možemo da se pridržavamo i ne moramo, u zavisnosti od toga da li želimo ili ne želimo. I posle 5 godina će da nam budu ponuđeni novi ugovori koji će biti komercijalni ugovori i onda ćemo više znati. Mi još uvijek nemamo informacije po kojoj će oni ceni da kupuju, koliko će da kupuju. I od toga isto zavisi naravno dalje širenje i od toga da li ćemo uspjeti da nađemo neke nove kupce u inostranstvu. Dakle, u budućnosti će proizvodnja lešnika u Srbiji biti perspektivna uglavnom kao izvozni posao, a za tako nešto neophodan preduslov je ili formiranje velikih plantaža ili udruživanje malih. To bi voćari svakako morali da imaju na umu. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.